pucalo u rehabu noćas. Boga mi, bilo je... bilo što je, bilo je. Jel smo krenuli sa emisijom, samo mi recite da znam. Može, može, odmah to krenu. Može, dobro, okej. Okay. Dobar dan, draga Anđela. Dobar dan i vama, Osmane, i tebi, Anjuše. Hvala, dobar dan, draga Anđela. Ne bih da ti stavim na muku, vidim imaš dosta problema, imaš, znamo, ja bar mislim da si zaljubljena, da je kod tebe to stvarno zaista neka ogromna ljubav, čim si prešla svoje neke granice, neke svoje limite koje si, eto, ti sama znaš, zacrtala sebi, ali ljubav je pobedila, tako da, eto. Ne bih da ti davim s nekim pitanjima glupim koje si već imala i koje već znaš. Pitaću te jedno, dva, tri pitanja, eto da, čisto. Ajde, da se zagriju. Kaži mi lozinka tri prsta, šta znači? Lozinka tri prsta? Kad se ti zvezdan u pitanju. To znači troje djece. Troje djece? Da. A bungaši? Bungiš tim, to su... Čekaj, izvini, troje djece i šta još? Dva? A, kako? Troje djece i dva? Dva sina. Jedna čerka i još dva šta? Ne, dva sina. Dva sina i jedna čerka. I dva psa, ali tako? A, dva psa, da. Da. Nego sam mislila od troje, dvoje, da. Dobro. Nadam se da će to biti neki opasni psi da ne mogu da vam priđu. Dogovorili smo se, ali o tom potom. Okej. Bungiši. Bungiš tim je, to su bungalovi o kojima sam, ja njemu pričala dolje kod nas, na Adi Bojani, kako volim generalno, da idem i to, i dogovarali smo se i negdje maštali da ćemo da idemo zajedno. I onda nam je ta šifra bila bungiš, on meni kaže, ja znam na što mislim, zamišljamo sve sad, mi smo sve to isplanirali šta i kako, tako da bungiš je naša šifra za odmor kad izađemo. Pa dobro, to je lepo, to bi bilo dobro da ako se desi. Da li ti veruješ u tu priču? Da. Veruješ? Da. Znači, ljubav je ili slepa i lepa i slepa, a i možda se i dogodi. Ja kažem ono što mislim, sad ne znam. Ja vjerujem ono što ja osjećam. Okej, ne kažem ja. Imaš ti prava na svoj izbor i na svoje. Neću da ti Znači, vjeruješ da ćete se pomiriti i sad se na nekom stand by-u, koliko vidim. Da, dogovorili smo se, ima par dana, mislim od kad je Ana ušla, dogovorili smo se da prosto, ako je to sve, naravno... Da ispoštite njegovu ženu, okej. Apsolutno, tako je, da, i stojimo pri tom dogovoru. Imamo mi komunikaciju i to naravno ne kao ranije, ali imamo komunikaciju normalno i to sve, tako da osjećamo pri tome. Kao što smo sami rekli, ako je ljubav stvarno... Velika, tako je, pet mjeseci apsolutno ništa neće promijeniti, samo može da bude sve jača i veća i baš da dokažemo te neke stvari, a to će se vidjeti kroz svo ovo vrijeme. Tako da ja zato kažem, ja vjerujem ono što ja osjećam. Da li si ljubomorna, Anđela? Da li sam ljubomorna? Da. Pa bili su izglasane tri najljubomorne osobe, nisam bila izglasana. Dobro, evo, ja mi tebe pitamo, da li si ljubomorna sad ovako za neke situacije? Ne bih ti, iskreno, ne mogu ti reći da mi je sve jedno. Pa dobro. Ali da sam kao ljubomorna. Kako ja da budem ljubomorna na neku ženu koju... Nisam, razumiješ. Ne, mene je neki drugi mislim, to malo mi je to. Nisam ljubomorna, mi nije prijatno kad imam neke stvari, ako mogu tako da kažem. Ali nisam ljubomorna, ljubomorna. Nisi ljubomorna koliko si bila za Aleksandru. Tako, znači, traje su mi sve. Baš to. Ne mogu uopšte da, kako da uporedim to. Tako da, dobro. To ti se zove muškarac šablon. Jel čitaš između redova? Da li je istina, ne da si bila, a nije se dogodila ili... Šta mislim o tome? On je kao zajedno, znaš, kao trenira i kao ludi. Stvarno, ne bih da pričam. Okej. Na tebi je da odgovoriš šta hoćeš. Mislim da svi vide šta se dešava, a ja da pričam, nema potrebe. Znaš, ako to narod sudi napolju, da se... Da, pa tako da šta ja imam tu da vidim? Ja sam možda... Da, sve se vidi. Negde mi je... Da, negde mi je Mina sve čekao, samo mi nisi jasno u jednoj situaciji, kako si ti to ovako prešla. Nisam ja to ovako prešla, možda to izgleda tako, super, treba da izgleda tako, ali ja kažem ponovo, sve se vidi, nema potrebe ja tu da pričam, jesam li ja prešla, nisam, šta ja mislim o tome, meni, ko mene zna, meni iz pogleda zna šta ja mislim o nekom i o nekoj situaciji, tako da Zvezda ni tekako zna, sve sam ja njemu rekao šta mislim o tome i on je meni iskreno rekao što se tiče te situacije. Dobro, ko tebe zna, ne poznajete ovdje niko dovoljno dobro kao otac, majka i tamo neki... Da, meni, na primjer, matora može dosta stvari da zna iz pogleda i Zvezda me dovoljno poznao da zna i tekako šta mislim o nekim situacijama, a o toj situaciji, konkretno što se tiče Aleksandre, da, pričali smo, rekao mi je sve, znam da me nije slagao za neke stvari koje mi je rekao. Kao, na primjer?
pa ne mogu to da pričam, kao što znači... sam ja njemu rekla, tako da mi smo to između nas raščistili. A ja to kao da sam prešla olako, nisam baš, mislim, vi ste pratili pa znate da, da smo imali rasprave oko toga. Vi žene to pamtite, pa poslije kad vama treba to ubaciti. Da. Oprostila? To ne, to sam oprostila, ali zaboravila nisam, naravno da nisam. Da, nikad da, to pa neću dobro, zaboraviti, pa bili mi sutra zajedno. Samo neko ko je, da, ko je senilan, tamo on posla, da. Bili mi sutra zajedno i ne. Zato sam htio da je pitam ja, piti, ja ovako. Sve. Reci mi, koja je razlika između veze tebe i Mate i tebe i Zvezdana? Ja ne bih da upoređujem to, ne, ne može, ne da ne može da se uporedi. Znači nego... ti nisi uopšte imala da kažeš neku, da, više si igrala igru sa Matejom nego što si bila zaljubljena. Ne, bila sam zaljubljena, ali onako klinački zaljubila se... Znaš zašto što da ti kažem, jer evo ovako, vidi razliku sad, ti sad si totalno... Mirna nekako, jel me razume, ti si bila... Ne, ona bila... se dobro, dobro se držala. Da, ti si bila su, u odnosu sama, ti si vrištala, njištala, skakala, histerisala. A znaš zašto? Pa, to... E, baš hoću to da ti kažem. Da. Šta je to sad da si ti tako dobro, mirna? Pa dobro, drugačije, profil Zvezdana muška, i Anđela. Pa ne, hoću pitati da li je do muškarca. Apsolutno je do muškarca, zato sad baš to hoću da ti kažem. Ne da to nisam bila ja, nego ja sam, ne, nisam dobila ni dio onoga što sam dala za taj odnos sad u tom trenutku. Dala sam maksimum što se tiče mene i mojih emocija u tom trenutku koje sam osjećala. A što se tiče poređenja ovoga što ja osjećam prema Zvezdanu, i ne samo Matej, nego i dva momka prije, to ne može da se uporedi. To je apsolutno različita stvar. Ovo je čovjek koga sam ja za 2,5 mjeseca prvi put sam zavoljala nekoga. Njega sam zavoljala sa svim manama, sa svim što znam, što meni rekao milion puta, ja nisam za tebe. Nema veze, ja sam te takvog zavoljala. Sve znam o tebi otprilike i zavoljala sam te takvog. Ovo mu je bilo nešto što... Ne mogu da stavim na tacnu nikada sa ovim. Ni njega, ni momka bilo kojeg ispred, jer je ovo mnogo jače, veće i od prvog trenutka je nešto totalno drugačije što sam ikada do sada doživjela. Jeste mi za sad najveća ljubav. Mislim, nisam imala 100 ljubavi, ali mi jeste najveća ljubav i trenutno jeste. Da, okay, ali da li će ostati, šta će biti, ne znam, tako da vidjet ćemo. Kada si ušla u zadrugu, bila si onako baš koncizna, rekla si ono, nemoj da mi prilaze nijedan muškarac, neću da ulazim u neke priče. Međutim, je prošlo dugo, ti si ušla da, u vezi sa... Šta se to desilo? Da li je to neka kosmička ljubav? Šta se desilo u tebi da tako to prevaziđeš i da zaboraviš na sve što si rekla? Desilo se, pa nije on meni prišao sa namjerom. Videli smo ovaj, kako se zove, Kerić, kad je samo spomenuo da mu se sviđaš, ti si htjela da ideš tom vazduh. On je stvarno prošao. Sjeća se kad sam bio nešto. Dobro, ne, moraš priznati da ne možeš ti da zabraniš čovjeku da mu se naravno sviđaš. Naravno, ali ne, ja sam bila toliko... Ko zna koliko se ti njima sviđaš ovdje, ali ćute i gledaju, razumeš, ćute i trpe šta će. Pa moguće, pa, to da je normalno, lepa si devojka, zgodna, moraš da se dopadaš ljudima, a i ti radiš na sebi da bi se nekom dopala. Koliko pa, ja vidim. Ne, mislim, bukvalno da bi sad da ti s nekim bila, ali da izgledaš lepo. Da izgledaš lepo, privlačno, normalna stvar kao i sve, no, svi mi. Ali ne, nije on meni prišao, ja sam rekao da mi nikako sa namjerom da me muva, jer ja sam vam svanja. Šta govoriš? Meni Zvezda nikada nije prišao, sam imao namjerom da me muva. Samo svojim putem. Ne, čovjek prišao fino da razgovaram kao što sam ja njemu. Da izgledam sve ovdje. Ma radi šta. Šta hoću? Radim šta hoću. Ne sam jer ja njegove sposobnosti kako mu prilazi, kako on zna sa kojom devojkom kako treba da se ponaša. Ne, stvarno su toliko džentlmeni su fino ponašao pre mene, da naši razgovori nisu išli u početku... Ajde, ne vrši mi frizu. Kako te... Jesi sigurna? A kako tebe nije sramota se? Ajde, ja... Kako te nije sramota? Ajde, kako tebe nije sramota? Ajde, šta mi je sramota? Pa ti trebaš da... Neku majicu, neko me ispred nosa, moju majicu da pokrenim. Ti slušaš šta se ovde priča? Tebi je majica prioritet sada. Mi je majica prioritet bila pre 2 sata. Ti slušaš ove priče, bro? Šta slušam? Ti slušaš, bre, ovo? Šta slušam? Ne slušam. Što bi slušao? Ne slušaš. Da. Si slušala ti priča? Samo me pusti, eto, drugarci. Pa ne drkaj me. Ne, maltretiraj me psihički, jer nisam dobro. Jel si rekao da hoćeš da pomogneš? Jel si rekao da hoćeš da pomogneš? Posle ovoga, kako si juče pokazala i ovo. Ti si meni rekao. Vole da priđeš da mi je glava, da mi se raspada glava, što mi kažeš da vidiš da sam tužim stvar. A meni se ne raspada. A na mene hoćeš da odeš da pričaš sa, da ne kažem šta. Ja sam legla i spavala. Zbog toga si... I plakala, ako te baš zanima. A ne možeš da pričaš da kažeš kako si, posle 2 sata. Jesam te pitala 10 puta, jel si gladan? Šta si me pitala? Jesi prišao? Sve da on odluči da mi ne budemo zajedno, da taj odnos se ne radi nikakvom sferu više.
Ajde, hoćeš da napravim... Ja ne mogu ovo da znaš. Ja ću biti naša zajedničko djete, okej. Okay. Nema obavezu apsolutno prema meni kao prema ženi, samo prema tom djetetu, a ukoliko želi, stojim iza toga da želim to djete, da ako se desi to djete, da se desilo iz moje ljubavi i njegovu u tom Bože, trenutku. Ja nemam reći. Da li njegovo prošlo, ne znam da li će proći, ne znam, moje nije. I to djeto će proći. Ja ne mogu tresem sa celo. Nego nisam pravila djete sa nekim tamo, nego sa onim. Molim te na mir. Aj, pusti me samo da se smiri. Ali pusti me da se smiri. Sram te. Sram tebe bilo. Sram te bilo. Sram te bilo. Sram te bilo. Sram tebe bilo. Možda bi oni voli, ne kažem ja. Biće žrtva, pobedit ću. Pobedit ćeš se odlučiti. Sram te bilo. Ja nemam ima, nemam ništa. Mislite što se tiče trudnoće i toga sve? Da. A to nekoga možda smeta. Da, evo Jani, recimo, ako se oni pomire Zvezdanu, o tome ti priče. Razumijem, da. Pa, znate kako, kad je u pitanju život, ja sam ono koje rodite razmišljaju o tome, oni su apsolutno sad odpustovni što ja tako? Kažem. Ne da sam ja u pitanju bilo slučano, kažem, to, da se slučajno namestilo, kako je misli to tele dure, da mi pokaže što je poštovanje, vidite, vidite i da li... Jesi sigurno, jes? Apsolutno. Znači oni mi rekao nema šanse, to je naše i to je to. To, a naravno, zato što... Kako majicu šta, ja bih poklonio njoj majicu svoju, jel šta? To je kulturna stvar, pored toga. Zvezdana, šta ti misliš? Kako? Prihvatili bi moj izbor, a moje greške bi mi itekako uočili, rekli bi mi pojesku i itekako će mi reći. Neću to znamo, moj znači izbor cijel dan bi moj prihvatili. Naravno sam da je neki loš za mene, razumiješ sam, da je neki muškarac koji je loš prema meni. Ako on loš prema meni, mislim da nijedan voditelj nema razloga da muškarca koji je dobar prema svoje... Ne znam šta samo pokušaš, ne znam šta ćeš da dure. Okay. Čekaj, ti pomovim, pošto vidim 17. put. Dobro, znači, ti me i stimet ćeš da kažeš koliko je tvoja ljubav prema Zvezdanu i da ti misliš da to vredi jednostavno. Pa meni vredi zato što znam da ako se zaista desilo to jednama da evo ti snimaju te, ajde. Okej, postoji sumnja. Priči sad. Ne kažem ja da je to tako. Ali... Nemoj Miljana, zato što mogu stvarno da uradim nešto. Sad. Ne da ne tražiš da budeš ovdje, nego treba budeš tamo na drugoj strani. Da ne budeš u toj tvojoj priči kadrovskoj. Znaš, jer me vole kurac sad za sve. Znaš, namestio si, namestila, okej. Ne znam šta, koji kurac čekaš više. Što se daraš? Zato što je već nekulturna i sad ide mi jura kurac. Kad dođe crni stonek priča šta hoće. Nema obavezu prema meni kao muškarac. Da uzmem lek. Ako želim obavezu prema tom djetetu kao otac, da uzmem lek. Nemoj znaš te, evo snimate, ajde sad, priča. Jer to je što moje, sam ja željela, ja ću da rodim i da gajim samo sa sobom, sa svojim roditeljima koji zna da bi mi cijelu podršku svijeta pružili i tom djetetu i meni. Ne mogu da prođem. Evo, čekaj da uzmem. Ne može, ne, ona može skoči, šta ti je, evo, čekaš malo. Ne bre, šta, pustite se. Šta je? Pa gdje ću sad? Pusti me da uzmem lek. Ajde, uzmem lek, pitan te gdje ćeš. Ajde, ne, te pitan, ko te dira, pipno te nisam. Pipno te nisam. Ali kažem samo da nastaviš ovako. Možda živiš, ja sam imao drugove i po 20-30 godina. Mislio sam da ih poznajem, a na kraju sam shvatio da ja nisam poznala te ljudi. Dobro. Tako da nikad to ne mogu govoriš. Ne poznaš ti nikog dovoljno, niti ja od tebe poznam dovoljno. Dobro. I to se slažem. To ti je moj neki savjet da razmišljaš u tom pravcu. Tako da, eto, još nešto sam htio da ti kažem, eto, pa da završavamo razgovor. Drago mi je što si bila prisutna tu, da si rekla i dokazala svoju ljubav time sad što si rekla posljednje. Ana ti je rekla, juče spomenula ti je Matiju. Dobro. Gde sam ja vidio da si ti skočila na Matiju, kao da je on to već iznao negde. Razumeš, ti ne znaš, kao što sam ja čuo. Jan još je čuo tada u prošloj toj zadruzi 5 ili 4, kaj to bilo? Nešto rekao, nikad nije rekao da... Dobro. Šta je bilo? Da li misliš da je možda Ana blefirala, a ti se upecala na to i napala nedužnog dečka? Moguće je i to, zato što sam kasnije saznala neke druge stvari koje je također Ana, vjerovatno u tom svom blefiranju, nevezano. Ja ne kažem da je blefirala, ja ti kažem pod predmetom. Moguće, ja kažem znači, moguće. Znači možda si napala nedužnog dečka, da. Digla si frku, pa, razumeš? Znate kako, to bih pomislila, mogu da mislim jedno i drugo, zato što baš kao što kažete, on je sam to radio pa je ostavio sumnju. Pa je sam kasnije isto tako taj dečko došao u narod biti i rekao, ja neću da se ovdje stvarno nisam imao, znači se nije, kao što je Ivana, hvala još jednom ovom uzima, što su svojite rekla, evo ja mogu da tvrdim i šta si obruta? Stežemo odavde do tamo, a? Ajde, nam vas. Odlično. Evo i odlično istinu.
tačno. A u karantinu ne postoje? Tako, ali mislim, da znamo li već da sam to potrebujemo. Okej. Tako je. Neđe, hvala ti što si bila gost, evo, sad si ti naravno gori. Hvala vam. Šta? Ništa, bro, ide. Došla sam kod žene s njom da pričam. Može, dobro. Slušam, ja sam došao u kućionu kod... Pa dobro, ja sam došla kod žene. Ma nema veze, bre, ne jede govno ono, ona jede govno, bre. Nebitno što ova jede govno, ali ta priča, to me ne zanima, bože. Sad me ne zanima. Kad budem izašao, možda ću... Ona došla, ona sluša...